Ovo je ko Mr. Bean kad je došao. Kada djecu kosa češka, a roditelji traže praška, situacija je jasna. Doselila se Vaška. Vaška. Ovu dječju zarazu neki smatraju neizbježnim dijelom odrastanja, te se ležerno odnose prema njoj. Drugi je se ozbiljno plaše, a treći se pitaju, zar vaške u 21. vijeku još uvijek postoje? Kako vi gledate na ove male napasti? Mogu ja ti kažem nešto, zar još postoje? Evo ovako, ja mislim da svi kad smo bili mali da smo imali. Da dignemo ruke svi koji smo imali vaške. Evo, ja pričam o ovoj nekoj generaciji. I svi ti moji. Pa nisam se snimali. Jesam ja imao vaške. Ja se samo češim, vidite. Evo, imamo i stariju generaciju, pa da. Zašto nas je strah pričati o vaškama? Nije nas strah pričati o vaškama, nego mi mislimo da je to sramota. Nije sramota. A zamisli stidni da smo imali. To sam prosto desila. Pa nemojte, molim vas. Mama pričala da, ja kad sam bila u vrtiću, da se pojavile vaške, da su svi imali u vrtiću vaške. I kaže, ona kad je ušla u apoteku, da je onako malo s nelagodom pitala za šampon protiv vaške. I sad govori mama, nije mi jasno otkud vaške, zar se one ne pojavljuju nekad u ratu, posle rata, taj neki period. I onda je ta rekla farmaceutkinja da one nestanu i prosto mogu nakon 40-50 godina, isto kao da ih je neko samo bacio ovako od ozgo i pojavi se. Bezobraznice jedna. Da, tako da su bezobraznice, ali nije to sramota, dešava se. A znaš kako sam ja dobio vaške? Kako si ti dobio vaške? Ja sam pripremao solistički koncert, znaš, i morao sam da pojedem svježe kokino jaje, jel, da, i onda sam morao da uđem u kokošinjac pod to jaje, kada sam popio jaje, jel, već sutradan sam osjetio svrab i to su bile vaške. Ne, Fredo, ja mislim da nisi u pravu, jer vaške, ne, to nisu to, ja ne znam šta je to, neka bakterija. Da, ja sam to mislio da sam dobio od koke. Vaške, to nisu bile vaške. Nego? Pa, ko zna? Buve neke. Pa da. Ili možda si alergičan na jaja. Otrovi bili Sadama Huseina. Alergičan je na jaja. Ja. Kao, jeste znali, vaške nemaju veze sa onim bajama, odnosno bubama, sa životinjama, nema veze. Znači, vaške su samo naške. One se prosto pojave u kosti i vrlo lako se one mogu istrebiti ukoliko se problem uzme ozbiljno. Mislim, ja imam sina, školaraca, tako da to često istražujem, ali mislim da i nije tabu tema. Mislim, ako bi se pojavilo, ja bi to odmah podelila sa učiteljicom, sa roditeljima. Čega, vaške ili zna? Pa vaške. Ne znam o čemu ja pričam o vaškama. Pa šta će biti tabu tema? Pa da, pa desno. Postoji neki strah da pričamo o tome. Interesovalo nas je i šta misle građani. Je li tebe interesuje? Naravno. Hajde da vidimo. Ja se sjećam cure kojoj su benzinom, gazom, kako se to kaže, pletenice imala i svi smo je mrzili, pod navodnike, jer je uvijek smrdila, jel? A danas ima tih sredstava šampona najnormalniji za kupiti u apoteci, pa mislim da stvarno nije potrebno da to bude tabu tema. U našem društvu je sigurno tabu tema o kojoj bi se možda trebalo više pričati, kao i o nekim drugim stvarima, jednostavno da upoznamo ljude kako da riješi taj problem koliko oni imaju. Stvarno treba da se stidimo. To je u stvari prljavština, to je u stvari, ja ne znam zašto se ne bi stidili toga. Najnormalnije se kupi šampon, ne diže se panika. Nikakva i to bi trebalo biti to. Da. Ja smatram da vaške i pljuskavice, bez obzira sve te dječje bolesti, ne bi smjele biti tabu tema. Smatram da bi svako dijete to trebalo da osjeti na svojoj koži, jer ko zna šta će nas ojačati. Tako je. Imunitet da ojačamo. Da. Pogotovo sa pljeskavicama. Pljuskavice, ali kakve veze imaju pljuskavice sa vaškama? Pa bez obzira, ne, hoću da kažem da današnji roditelji pokušavaju maksimalno da zaštite dijete od pljuskavica, vaški i slično. Mi smo svi odrasli i ti si rekla da si imala vaške, jesi? Jesam. Pa eto. I vrlo lako ih se rešiti. Ovdje za stolom svi smo imali vaške. Ali nisu vaške toliko opasne koliko na njihova jajašca kad ostanu u kosu. Zašto? Pa zato što vaške ti odmah uginu nakon šampona tog, one uginu, ali onda ako izlegu jaja.
Da, pa jeste, onda se... Pa ne kaže se džabe gnjido jedna. I onda svi dobiju, i mama, tata, i amidža, i amidžinice, i dajđinice, i onda se svi češemo familijarno. Ne, ja se češem na samu pomislu, znaš što nešto se crvi. A šta ćemo sa stidnim vlaškama? Fredo, slušaj ovo. Pa onda ćemo se stiditi. Tako je. Nećemo, ne stidimo se. Ja sam pitala na Facebooku, bilo mi je interesantno da mnogi moji prijatelji koji žive u inostranstvu, koji imaju djecu, svi su rekli, recimo iz Danske, iz Švedske, iz Njemačke. Nema to kod njih razvijeno. Ne, ima. Da, u vrtiću. Čudo da kod nas na ovom zatucanom Balkanu. Nađe Vaška svoj put. Ali oni to tako normalno doživljavaju mnogo više od nas. Kod nas mislim da se nekako stidimo. Mi se svega stidimo, mi smo društvo koje se generalno svega stidi. A mi ne znamo da smo te Vaške dobili iz Australije, iz ovih razvijenih demokratskih zemalja. To su demokratske Vaške. To su Vaške dijasporke. Imaju demokratske i diktatorske. Dijasporske Vaške. Kako se riješiti Vaški? Pa eto, ja sam imala sreću da moja deca još uvijek nisu imali Vaške, ali kako se režiti, odem u apoteku, kupim šampon za Vaške, operem u kosu, postavim u krilo i ima oni gusti češlji, tako, ta češalj, onaj gusti koji valjda s tim češljaš i trebiš i vadiš. Pretpostavljam. I ako je muškarac lako, odeš kod frizera, ošišaš ga na ćelavo i to je to. Znaš šta Dijana radi? Ona je stjuardesa, pita ima li Vaški u avionima. A Dijana? Molim. Pa što nisi rekla da letiš? Pa trenutno ne letim. Neka. A reci mi, imali u avionu Vaški? Je li se svrabače ovi putnici? Hoćeš da ti kažem jednu tajnu? Ja, zamisli da pilot ima Vaške, pa se krene češati i pusti avion. Je li se desilo ikada to? Ne, nije mi se desilo. Je 17. septembra. Je! Češao se ona neki Pilot je u pilotskoj kabini, tako da je on odvojen od svih nas, tako da od njega najmanje ima straha. A sad ću ti reći jednu tajnu, nema nikome da kažeš. U avionu nema čega nema. Znači ja kada sam krenula da radim ovaj posao, ja sam se vakcinisala protiv svega. Dobro, mislim za Vaške ne možeš da se vakcinišeš, ali u avionu. Pa ja mislim da je posao cabin crewa treći po redu najrizičnijih poslova da dobiješ nešto, ne znam. Nešto što ne bi trebalo da dobiješ, neke Vaške, neke buve, nešto. Dakle, možda ne bi trebao da ideš u stjuarte. Trebao bi, ali moraš redom da pereš ruke, da ne znam, da se redovno tuširaš, da državaš higijenu, da se mažeš onim antibakterijom. Ali da znamo, Vaške, prali se mi ne prali. Vaška kad hoće da skoči na nekog. Vaška je naška. Osim Vaški, šta još može biti dio nas ili jedne tradicije? O tradiciji razgovaramo čim se vratimo.